I pozdrav svima ljudi, ja sam Johnny iz kanala Johnny Veda, 10 ljudi, šta ima kod vas, evo ga iza mene Messi, nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Ja ljudi, trenutno imam savršen dan, bukvalno gledam Super kup Francuske između Nanca i PSG-a, bivši duo iz Barcelone je dao go, Neymika i Messi, tako da jedna jako zanimljiva utakmica, a danas ljudi, pravimo jedan nikad dosad napravljen draft, najzanimljiviji draft ikada. U pitanju je, ljudi moji, draft u kojem mi rulet bira igrače po rejtingu. Znači, možda mi zabere igrača od 65 over, možda mi zabere igrača od 90 over, možda mi zabere igrača od 95 over. Biće ovo jedan jako zanimljiv draft. Ostanite do kraja, bit će ludilo, a tu je Sergio Ramos, vid ga, vidim taticu fudbala. Idemo sad na video. Evo nas ljudi, braću, moje sestre, prijatelji u FIFA Mobile. Ljudi, ja sam odlučio da biram formaciju. Znači, ovo je moj draft i ja mogu da radim šta hoću. Tako da ću ja klasično da izaberem moju najjaču moguću formaciju. To je 4-3-3, jer mi se, ljudi, može, ali ovo će biti klasično Kenjalo, klasična kupus salata od drafta 100%, ima da dobijem sva najgora sranja 1/1. Ništa, počinjemo prvo s pozicije golmana, nek nam je Bog u pomoći, samo da ne dobijemo nekog 60 golmana, majko rođena, ima da me sastave sa zemljom. Prvo ljudi, dragi moji prijatelji, biramo formaciju golmana, tako da formaciju golmana, Bože me sačuvaj, biramo golmana, daj Bož da bude neka dobra kartica, golman od 80 do 85 rating, tako da, to je neki prosječan golman, uglavnom katastrofalno smo počeli, idemo. Na poziciji golmana mi je rulet birao od 80 do 85, tako da ćemo uzeti na poziciji golmana 85 šmajkela. Realno, to bi je nekako najjača kartica u timu od 80 do 85 golmana, tako da će na golu da bude šmajker. Katastrofalno smo počeli, jao, kako će biti tek dalje, majko rođena. Sada, dragi ljudi, meni treba jedan strašno dobar štoper, 90 plus štoper, please. Samo nemoj da mi date 70 štopera, molim te, molim te. Mogo sam da dobijem 93 plus štopera, on mi je dao štopera od 50 do 60 rating. Jao, majko rođena, ima da mi igra tamo neki salami, majko. Dragi moji ljudi, na poziciji štopera biramo igrača od 60 do 65 over. Pa ovo će biti teški debakl, ne znam koga da uzeš, čekaj, jel ovo ima pace, jel ovo ima makar pace, ima 59 pace, bože, ima 43 pace, ajde uzet ćemo ga, nema veze, nije ni bitno. Prvi štoper nam se zove Motista, talentovani Montisma, vidi ga. Kako je dobar, kako ću primati golove, čelik ima 59 pace, majko rođena, jao, ovo je takva katastrofa. Ljudi, videli ste sve, dobio sam katastrofalnog prvog štopera od 50 do 60, daj Bož da drugi štoper bude bolji, jer ako ja dobijem opet neko sranje, pa ja ću mogao sam da dobijem nešto bolje, 70 do 75 kartica na štoperu, ovo je teško sranje, ovo je najgori draft koji sam u životu ikada radio. Više nikad neću ovo raditi, majke mi, ja ne mogu da verujem, ima neko da me rasturi, brate, imam najgoru odbranu na planeti. U poziciji drugog štopera biramo igrača od 70 do 75 over rating, brate, koga da uzmem? Znate koga ću da uzmem? Uzet ću Stones, ili Stones, Phil Johnson, bože, Phil Johnson je najjači stoper na planeti ikada, brate, mili, čovjek je ikona, ima 52 pace, jao, brate moj, jao, sine, kako ću primati golove, ali morao sam njega, lik je realno najjači na planeti. On i Maguire, nebo i zemlja. Ljudi, idemo odmah da izaberemo levog i desnog beka, prvo ćemo levi bek. Šta će nam biti na levom beku? Daj mi 90 plus karticu, molim te, 93 plus karticu, molim te! Ne, 80 do 85, dobro, bolje nego da dobijem neku 50-60 karticu, dobro je, od 80 do 85 mogu da biram nekog levog beka. U poziciji levog beka biramo od 80 do 85 rating igrača, tako da će ovo biti veselo. Izgleda da nemam tu ni jednog sem Sandra, tako da, u stvari imam Kembu Walkera, da li da stavim Kembu Walkera, ja mislim da ću staviti Kembu Walkera.
Jest da je on neka vrsta right backa, ali boli me ovo je moj draft, mogu da radim šta hoću, tako da na left backu će biti right back Kemba Walker, ne zanima me, znači nemojte sad u komentarima da pišete idiote. Idemo sad desni back, daj mi nešto na desnom backu, molim te, ali da bude jako, ajmo jako, please, kako od 50 do 60, pa da li sam ja realan, brate mili, umjesto da mi da, ja taman mislim da će da na 93, brate mili, imat ću najgoreg right backa, znači ima neki tamo Messi da bude, ima da me probija, samo tako. Ja ne mogu da verujem, brate, ova igra će me ubiti jednog dana, 100%. Ova igra će me ubiti materemi i ovaj draft i sve. Znači na poziciji right backa biramo igrača od 60 do 65 OVR. Mislim, realno uzet ćemo ovog Hernandeza, znači ima da me probijaju. Lik ima 95. Dobro je i on je nešto dobro. Ima 95 bombona, odlično, njega ne bi ni menjao. Jo, vidi odbrane, katastrofa, najgora odbrana ikada, jao majko, šta ću dobiti na sredini? Ovo je, ljudi moji, najgori draft ikada, gdje mi je ova ideja pala na pamet? Biramo defanzivnog vezdog, daj mi nešto, molim te, please, budi dobar, 92, 92, idemo bre, takoj defanzivni vezdi će biti najjači na planeti, brate, uzet ću nekog defanzivnog vezdog, ima bude ubica, Na sredini, ljudi moji, nam se posrećilo, napokon je rulet radio onako kako treba. Na sredini ćemo, ljudi moji, dobiti dobrog defanzivnog i jedinog defanzivnog veznog od 90 do 92, to je Tonali, boljeg defanzivnog veznog. Realno možda i nemam, tako da je Tonali okej. Bombona, makar jedan dobar, ma Tonali i Jones, ma to je kombinacija, znaš ti ko to, i brzi Hernandez, i spori Montimpsa, ma to je kombinacija i po. Idemo, ljudi, da vrtimo prvog Sijema, daj Bož da bude neki dobar Sijem, please. Jo, brate, katastrofa, da ne može biti veća katastrofa, ovo je najteža kupus salata koju sam ikad vidio. Od 70 do 75 katina sa Sijemu, pa ne mogu da veruje. Ja od ovog veću katastrofu nisam vidio. Ovo je realno najgori draft ikada. Ne znam koliko sam to puta rekao da je najgori. Pišite u komentarima, izbrojite koliko sam puta rekao najgori. Majko mila rođena. Znači na poziciji drugog Sijema igrač od 70 do 75 rating. Brate, uzet ću ovog defanzivnog veznog. Nije realno ni bitno. Majko, kako je ovo loše. Vid sredine, katastrofa, majko. Tonali i Cubas u sredini. I vrtimo drugog Sijema, drugi Sijem od 93 do 90, 92 do 93. To mi treba, brate mili, da me izvadi, brate, da neku dobru karticu. Dobro je, bolje išta nego ništa, Majko rođena, rulet me napokon pogledao, bogovi, svi živi su me pogledali napokon, dobijam 92 do 93 igrača, falim te, Bože, oca Sejita, Svetog Simeona. Ništa, uzet ćemo ili Valverde ili Gerarda. Ma uzimam, brate, Žinjo, uzimam Gerarda, jer Gerard bog otac fudbala. I trenutno, ljudi, sredina izgleda ovako. Ovo je najgore ikada, znači katastrofa. Tonali, Gerard izvlače prosek, ali ovaj Cubas valjda će se nekako snaći, ali odbrana je najšarenija odbrana ikada koju sam ja ikada video. Ništa, idemo na napad, ko zna šta će dobiti u napadu, brate, ovo je bila najgora ideja u životu koju sam napravio, neko će me nabušiti 15-0, molim vas ne gledajte do kraja, isključite video, znači neko će me tako naguziti. Biramo poziciju left fingera, daj mi nešto na left fingeru, nekog brzog, dobrog left fingera, molim te da bude 93+. Od 60 do 65 left winger, majko mila rođena, da li je ovaj rulet normalan? Kako ja nemam sreće, brate mili, ovo je ali bukvalno najgori draft ikada. Taman, ljudi, pomisliš da ti u životu krenulo, dobio si Gerarda 93 i onda misliš da ćeš da dobiješ na left wingeru bolju karticu i onda, ljudi, dobiješ od 60 do 65 karticu i onda uzmeš najgoreg mogućeg, ništa, uzet ću. Koji ovaj pace ima? Nema nikakav pace. Ima 94 pace. Ima lik 94 pace. Ma pace-ača na max. Dobar je ovaj mali server, ovaj mali opasan.
Ima 94 plus pace. S tim sam ja zadovoljan, s tim mogu da živim. Bitno da ima pace-aču, ali ovo ostalo ništa nema. Ali dobro, preživet ću nekako. Daj mi nešto na right wingeru, molim te, daj mi nešto na right wingeru, 90 do 92 kartica na right wingeru, to mi je trebalo, to mi je trebalo, majko rođena. Dobro je, makar dobijem neke dobre kartice, dobro je. Hvala Isusova majko Kristina Božija, izabro mi dobro, znači izabro mi od 92 do 93, hvala Bogu, dobar right winger, na right wingeru odmah tu dolazi Višća, hvala Bogu, Otcu, Sinu, Svetom Duhu, da me i mene jednom pogleda. Majko rođena, znači ovo sad i nije loše. Kako je bilo, ovo sad Višća je tu je Bowen, tu je Tonali, Gerrard, Cubas, Walker, Montiba, Jones, Hernandez, moglo i gore, moglo je 10 puta gore. Ajmo, striker, daj mi nekog dobrog strikera, molim te, striker, 93 plus, 93 plus striker, ovo mi je ljudi trebalo, ovo mi je najviše trebalo da imam dobrog strikera ako nemam dobru odbranu, bitno da imam dobrog strikera. Ništa, idemo da izbiramo 3 klupice, znači 3 nam na klupici trebaju. Sunce me ogrejalo i pogledalo, dobro je krenulo, na poziciji strikera sam dobio bukvalno 93 plus igrača, znači uzimam odmah Antonija, da isprobam Antonija, još ga nisam probao, on je potpuno nova kartica, dobio ga ljudi, znači iz prve onako otvorio i dobijem Antonija. I ovo je trenutno ljudi mojih prvih 11, imat ćemo 3 super saba. Kako vam se čini mojih prvih 11? Ovo je realno najgori draft ikada na planeti Zemlji koji ćete vidjeti u svom životu. Šta drugo da vam kažem? I prvi na klupi je 50 do 60 igrač. Pa da li je ovo moguće? Pa da li je ovo realno? Pa da li me zajebavaš? Ovo ne, na ovaj rulet će me ubiti, majke mi. Neću više nikad više neću koristiti rulet. Brate, znači 50 do 60 kartica. Prvi rezervni igrač. Prvi igrač na klupi me je vrlo usrećio, to je od 60 do 65 OVR, uzet ćemo ovog Halazija, strajkera, odličan mali, bombona. Ajde, zavrtimo odmah druga 2 rezervna igrača, ko zna šta će biti. Ko zna šta će biti. 75, dobro. I ajde, ovaj treći, daj mi nekog 93 plus, please. Please, molim te. Please, daj mi nekog dobrog super saba, please, 90. Od 80 do 85 super sub. Moglo je realno i bolje, ali dobro. Drugi me isto baš usrećio, drugi sub je od 70 do 75, toliko me usrećio ljudi moji da sam izuzetno, vidite koliko sam ja srećan, vidite, baš sam srećan. Drugog ćemo uzeti, ajde nekog, koga da uzmem, uzet ćemo Grujića, ajde uzet ćemo Gruju, brata Gruju i treći ovaj sub me jako onako usrećio, treći sub je od 80 do 85 ovara. To me tako usrećilo, ljudi moji, znači uzet ću nekog, ne znam nija koga, Nuneza nećemo, Bonucci, ajde uzet ćemo Vidić, jer će nam realno trebati jedan dobar štoper. I ovako ljudi izgleda i moji super subovi, najgori super subovi ikada. A ovako ljudi moji izgleda mojih prvih 11, mnogo skroman tim. Lep tim, jel vidite, neko će mi razbiti 17-0, ovo je ljudi moji, braćo, sestre, najgori draft ikada na svetu. Hvala vam ljudi što ste gledali utakmicu, sigurno neću igrati, nisam lud, neki lik će me natrpati 5-0, a neka budala će mi se smejati, tako da ne želim da igram utakmicu. Šta da vam kažem, ajde sad zdravo i pozdravljam vas. Nažalost, braćo, sestre i prijatelji, morat ćemo da igram utakmicu protiv ovog nekog lika što ima 100 attack, 92 midfielder i 22 defender, ima lik da me razbije, ima 100 attacking, znači ima nekog nenormalnog, moja odbrana ne može da se sastavi, imam Silvera i 75 igrača, gledaj ovo, pa dobro, ovaj lik ima ok ekipu, jako zanimljiv tim, jako mi se dopada njegova ekipa, ali vidi moj tim, vidi ti ovih čuvenih 11, vidi ti ovih genijalnih 11, majko rođena, lik će me razbiti 17-0, neće treptoti, dobro ima Antonija u napad, bit će ovo zanimljivo, lopta je tu kad ga tuza, kako ovaj moj Bowen, kako je brzo odmah ukru loptu, ma Bowen, brate, 65 kartica najjača, Motisa, Philip Jones, Gerrard, Hernandez,
lopta je tu kod Višće, gubi loptu, tamo je Timber, lopta se tamo spušta na Kiera, Kier spušta loptu dole, tamo je Gattuso provlači tamo do Diego Jota, Zaka, ovaj sad lik tu kombinuje nešto, pokušava na sredini terena, mi smo se za sad vratili u odbranu, ko zna šta ćemo napraviti, Tonali, Gerrard izađe na njega, uzmemo loptu, Gerrard, molim te, dobro je, smireno, polako, imamo katastrofa odbranu, bojim se ako mi priđe golu, ako šutne na gol, gotovo je. A koga imam na golman? Ja imam Šmajhela na golu, pa lik će me razbiti. Šmajhel, ne, ajde Motusa, drž ga Motusa, ti si najjači štoper na svetu. Ne, Cubaka, bravo, ko se to podmetnuo? Jel to se Philip Jones podmetnuo? Ne vjerujem da se Philip Jones podmetnuo. Lopta je tamo kod Gerrarda, Gerrard spušta loptu tamo na Višća spušta loptu tamo na lepog Anthony, Višća lepo kombinuju, Višća pokušava nešto tamo, ali ne može da prođe sam. Lepa lopta za Gerrarda, Gerrard vraća skroz nazad, menjat ćemo stranu, lopta je tamo kod Bowie, ja sam mislio da je mnogo brži lik, ali ne, nisam teo na Walkera, zašto si poslao loptu na Walkera? Nije ovo dobro, ništa se meni ovo ne sviđa. Izgubit ćemo 15-0, treba sam staviti da igramo potpuno defanzivno. Šta ovaj Walker ide toliko napred, Bog ga spržio, vrati se Walker. Bowen, vratili su se, sad on nešto kombinuje, pokušava da napravi ozbiljan napad, lopta je tamo kod Diega Žote, Žotica, spušta na Kluivert pokušava nešto, Kluivert, dobro tu kombinuju, Perišić, dobro je, Šmajhel, vataj sunce tvoje da te ja ne bi uvatio za nešto, Philip Jones, legenda ikona, lopta je tamo kod Hernandez, lopta je tamo kod Gerrard spušta loptu tamo na Walkera, Kemba Walker, dobro je ljudi, preživljavam, 0-0 je, nije mi lik prišao golu, brate, lik nema pojma, brate, što je najče, lik pojma nema ljudi, 0-0, nije me rasturio 5-0, Anthony, sad ću mu dati gol, sad viš koliko sam lud, Tonali, lopta je tamo kod Gerrarda, Steven Gerrard, pokušava on tu nešto da me pritisne. Koga ti pritiskaš, sine? Znaš ti protiv koga ti igraš, sine moj? Ne, pa Višća, sine, da li si realan? Cubaka, evo ga Bowen, vid mali je toliko, jedno dribling ne može da mu prođe, ali mali je opasan, mali igrao džepni bilijar kad je bio mali. Ne, ovo je opasno, Moncupa, vrati se Moncupa, Philip Jones, vidi ovo odbran, vid sad ovo! Jo, majko, primio sam gol od Zake, ovaj Jones, znači teo sam da uklisam sa Jonesom, čovjek ne može da uklisa, gledaj ovo, znači ne može da ga stigne, koliko je spor, jao Jones, sine moj, pa ti si najgori igrač ikada. Lopta je tamo kod Tonali spušta tamo Višću, Hernandez spušta loptu tamo na Tonali, Gerrard spušta tamo loptu na Višća, lepo provlači loptu, centrira Hernandez tamo, Anthony, sine, promašio celu loptu, glava mu mala, Anthony, bravo sine, bravo Anthony, bravo doma, moj Anthony, ljubljeni Anthony, kako ga dade lik, 1-1, ma šta je bre bilo, ovo najjači draft ikada, brate, s kojim ja igračima igram, majko rođen, bravo Anthony, sine, vidi kako ga je zajebao, bravo Anthony, sine moj, pa ti si najbolji napadač ikada, ti si najbolji napadač na cijeloj planeti, ovoj kugli zemaljskoj, kako je Anthony dobar, joj, Anthony, sine, ja se izvinjam što sam podrignuo, znači jeo sam neki kupus i nije ni bitno. Tu je lopta kod Rejnice spušta tamo na njega Žotica spušta tamo na Bejlaču, Walker, Čubakić, tamo je lopta kod Bowen, spušta lopta kod Tonali, Gerrard, lopta tamo kod Hernandez, lopta kod Višća, nemam kome da dodam, evo ga Gerrard se otvara, Cubaka, lopta je tamo na Bowena, jao, nije došla lopta do brzog Bowena, Bowen zamalo da mazne loptu, ovaj se zjeba, ovaj se mnogo igra. Mnogo si igraš prijatelju sa životom. Tamo je lopta kod Alexa Arnold na Diega Žotica na Kaueletua, kako se već zove ovaj lik, Žotica, Mbappé, Kylian Mbappé, Rejnica, bravo Tonali, sine, pa kupit ću ti cipele, lopta je kod Anthony, provuci je, please, trči Višća, jao, nemaš ti s Višćom, ne, Višća je spor, mali Višća je spor, Višća sunce, tvoje, ja tebe volim, ali sine, mnogo si spor, znači, potrči malo, brate, šta ti problem da potrčiš, lopta je kod Walkera, Kemba Walker spušta loptu tamo, Walker za Tonali, Anthony, jao, majko, rođena, kaka se ja budala, ja u život nisam vidio, kako ja ovako vidio, dobro je, ljudi moji, 1-1, nije toliko loše ni prošlo kako sam mislio da će da prođe. Dobro je.